Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu sa vašim amaterima i danas igramo MTA San Andreas i pokazat ćemo vam opet neke fore, opet neke nove stvari, malo ćemo se ubijamo, sprdamo i slično, znate već sami kako to ide. Kao i uvek sve isto. Kao i uvek sve isto. Nema menjenja, samo zajebavanje. Gde si ti nestao, Boris? Sad ću da dođem i mora sam nešto da uradim. Sad ću nešto da pokažem. Ajde da ti dođeš, ja ću da stvorim nešto. Pičku materinu, umro sam. Čulo se, eksplozija se čula. Aj se bijemo, dođi vam. Izađi za stvar. Evo sad. Ne, tako, nećemo, tako. Neću pogrešiti. Ne, ne, molim te, nemoj. Priđi. Nemoj, Dođi vamo. nemoj. Nemoj se skrivati. Nađi me. Što mi da te neću? Da. O! Pa nemoj. Uteću ja tebi. Pa kolega moj. Ne! Gdje si me? Mrtv. Čekaj, pokažem se, daj. Stoni, stim, sanjem, stoj. Dečko. Tetere. Ajde. Hoćeš da ubijem opet? Hoću, ajde. Ne, stani. Da se dogovorimo, stani. Da se dogovorimo. Da se dogovorimo, stani. Da bi da se dogovorimo. Stani samo da ti kažem. Dođi vamo. Evo, stani. Hoću da ti objasnim nešto. Stani. Hoću da pričamo, hoćemo drugačije. Stani budalo. Jeli. Čuješ šta te pitam? Stani budalo. Šta je bilo? Stani. Čekaj se dogovorimo. Stani. Sad. Ajde vidi, ajde. Može, da te vidite. Idu u pizdu mater. Šta je bilo, bajo moj? Ajde, bajo moj. Joj! Jesi dumro? Nisam, ali Jesi ti dumro sad, da? čekaj da ti pokažem. Stani, sad ću ja u tebe pokazati. Stigni me sad, bajo moj. O, kurca. Šta ćeš s tim sranjem? Šta ćeš s tim sranjem? Šta ću s tim sranjem? Ali pendula je ostao malo. Da vidim. Ale, Sad ću da vidiš šta puno se tere ja. Opa, kurcina! Šta je, bajo moj, šta je bilo? Tu sam. Još me nisi ubila. Okej. Ne. Jesi pogodio? Jes. Kakav si pro. Ne, strubi. Ne može baba da trči, jebe me mater krvavu. Nisi valjda baba. Ne? Sad ću da vidim. Ajde. Znaš ti koliko si na pro ovdje? Da si pro. Gledaj. Vidiš da si pro? Pro si zaglavio inače. Odlično. Nije fair. Jesam spremna. Jesi, ajde. Ubi me ako možeš. Catch me if you can. Kako se ubrzava to? Ne znam što. Kako to ide, još gledam. Što ste ubi šakama? Dečko! Ne! 2,000 years later. Stani! Šta je bilo? Sad ćeš vidjeti, Šta je bilo, mačko? Sad ćeš da vidiš. Ne možeš mi ništa. Ja ne mogu ništa. Ništa, Jel ništa samo ne umireš, samo umireš. Jednu sekundu pričekaj. Ajde, čekam. Rodila majka neznanca.
Gazi sve ovo, gazi sve, jebeni ti majku, gazi. Gdje si maleni? Sa šved. Šta je to? Pa pričekaj! Jesmo umrli opet? Se šaka mogu opet. Vidiš? Kad me stigne, gazi. Aj moj. A s leđa dolaziš, a? Može. Šta je bajo moj? Što ovo ne može tek da sjebe? Ne možeš mu ništa. Ne mogu ni ja tebi. Ajmo nešto drugo. Ovo nije. Ajde da te vozim u školu. Stigni me. Jel hoćeš? Ajde, dečko. Uvati me. Uvati me ako možeš. Odmah. Gdje je Saša tamo? Nešto slabo to ide, a? Stani! Kurac moj, izgoreo si! Ko je izgoreo? Ti! Čemu ti? Neš me uvjetiti. Uvotio sam te već, šta sad ti meni juriš? Ne. Još me nisi pipnuo. Sad jesi. Sad ja tebe. Daj mi 10 sekundi. Ajde, ugasi taj speed. Ne me speed. Sa speedom igramo. Koji speed? Dobro. Idemo. Eksplodirao sam. A mogu su... Tako. Oda. Sad ćemo da vidimo koja je... Jedan fair dvoboj. Evo, to nije fair. Što? Imaš speed. Ne, kunem se. Ajmo da vidimo ko je bolji. Ko je bolji vozač? Jel može? Može. Bam, gotovo! Misliš? Mali pendula, gotov! Već se puši, ali pali kak. Koji hak? Ne. Masko se ripero. Nisam se jare sve. Nisam se te. Sad ću da imaš pritiskat. A pobedi. Kako te ne mogu naciljati, brate? Nema biti do mene. Ajde onda uvatiš nakon. Ajde, 2 misija da ga uvatiš. Može. Mali pendula. Naravno, nikad nije znao da vozi avion. Ja opet sam uvijek. Oh, avion! Vidio? To je budala jedna. Čekaj! Pa ti vozi to govno, ja ću ti gazi to. Može. Pa stani! Može. Yes. Oh! Ne! Stani! Ne budala, ja ne znam si nešto vozi. Uključio sam speed. Ajde, pogodi me ako možeš. Tegavaš, a? Ja sam Matrix. Stoj! Milicija! Čekaj. Kako ono beše? Skin? Gdje je skin? Close. Skin. Emergency workers. Stoj, milicija! Doj. Potrebit ću oružje. Stoj kad kažem milicija. Kuda ćeš me uvati? Ajde si igramo FBI. Idemo FBI. Ti si terorista, ja sam policajac. Terorista. Ti si terorista, ja sam milicajac. Ovo će ti se. Neću. Gdje si pizda? Daj ti je vamo! Šta ćeš ti govoriti? Ajde dođi. Nema skrivanja, stavi se skrivaš, ja? Ne skrivam se, evo ja. Pičku
Što je uključio neki hak? Nemam hak, ja znam da pucam. Puši mi bre. Ja znam da pucam. Sad ću da te sastavim sa zemljom. Ja znam da pucam. Ja znam da... Čekaj, Sodono! Čekaj, stani da uzmem oružje. Stani! Jebem mi ti dete, da ti jebe malo dete. Nemam ja dete, ja sam još mlad. Imat ćeš, jako mlad. Stani! Stani, jebem mi. Ne spas! Ne! Šta je sada ku... Dođi! Meet your destiny! Meet your destiny, jebem mi ti. Sunce kalajsano. Pričekaj, budi fair. Pričekaj, ja? Ja sam baba obična, pričekaj. Umri kurvo, matara, jebem te slepu da te jebem. Bagavu. Aj si jebem. Šta? Aj si jebem. Pa jebat ću ti ja. E, Koze tvoje što čuvaš. e. Gdje si? Gdje si kurvo? Stani, nemoj se pucati. Nemoj se, imamo dogovor. Tu stani. Nemoj, čekaj. O, gdje si mala? Aha, Ima malo zguza. Mogu da Gdje se naguzi? Dedar se naguzi da malo te malo. Hoće da se naguzi. Ajde. Ali zatvori oči. Dedar se naguzi. Zatvori oči. Zatvore. Jel čekaš? Gdje čekam? Samo čekaj. Evo kurac Lazare. Daj, pa rekao sam da zatvoriš oči. Pa zatvoriš oči. Zatvorit ćeš ti. Ma dođi ti kurvo da ti dam malo kurva sise. Osim to koša. Da ti dam sise malo. Sad ćeš da vidiš šta te čeka. Sad ćeš da vidiš šta te čeka. Dijete maleno. Kurva, vidio si mi ekran. Ne! Sad minus! Nemoj da me ubijaš, čekaj da se sakrijem barem. Ajde, sakrijemo, sigurno se proboj. Pa se slušaj dok... Jebat ću ti sve! Gdje si kurva? Pa ovo nije fair. Jel ti nešto nejasno? Meni? Do tebi. Jel tako igramo igru? Tako igramo. Može. Ajde. Gdje si? A tako znači. Ovo je brate strašno. Gdje si Petrić? Gdje si maleni? Stani da se dogovorimo. Imam predlog. Sad ćeš da vidiš, sad ćeš da Si vidiš. dubio? Jesi. Šta si ti mislio? Au, jebem ti. Znači nisi fair, neš da sačekaš. Sad ćete ubiti na tako neklasičan način. Još si ti mlad za ovo. Sad će nas! Gore kurvo! Sad ćeš ti da upoznaš svoju sudbinu, jebem. Zašto govorim, jebem ti, djec. Odi pizdo mala, da vidiš šta te čeka. Pogodit ću te ja, pogodit ću te ja. Šta je bilo? Nije veruj ti, kupas. Pukao sam te 1000 puta nisi umro. Klasično seljačni.
Jebeni ti. Ajde, dedice! Evo! Sad ćeš da vidiš kad te uvati. Kad te Billy uvati. Billy! Stani! Muš! Muš! Znaš kaš bi sad uvesti? Nikad. Ne mogu, uvikam se. Klikneš... Aj sad. To te neću uvati. Daj bre! Umri kurvo. Sad sam opet baba. Mrtva baba. Leš baba. Reš pečen leš. Dobro, ja mislim da bi to bilo to. Pa, ja mislim da je bilo interesantno, barem nekako. Barem malo. Na neki način jest. Jes da je Petar malo više dobio. Malo ga je... Ne, A? Jesi izgubila? Ne, Ovo si nemoj izgubila. da kenjiš. Ništa onda, Njemu je uvijek bilo teško priznati. Ajde, Bili nema veze. Čiku. Bili Čiku. Pozdravimo vas ljudi, budite dobri, subscribe-ajte nas, lajkujte nas, nešto Živi radite Bili. s našim videom, šerujte ga ako nađete neku budalu da gleda nas. I to bi bilo to. Pa zar ih onda to ne čini budalama? Čini, nađu neki budalu šta ja znam. Pa dobro. Onda vidimo se ljudi. Ćao!